Generalni sponzor emisije Nodol. Pobedi vazduh, pobedi zemlju, pobedi vodu, postani vitez iz blata. Dragi gledalci, upravo gledate ovo nedeljni Best of druge etape. Pred sam početak Best ofa pozdravit će vas Marinko Mačgalj jednom tihom najavom. Čujte. Ja moram ti kažem, Žarko, da sam ja danas sjajno. Zašto kažem sjajno? Zato što su pred nama sjajni takmičari, sjajna etapa i naša sjajna Bojana. A sada pozdravit će vas Žarko Lazić jednom tihom najavom. Čujte i nju. I kada smo pogledali ljude koji su prešli u treću etapu, pitaću te još nešto, čutljivi čoveče. Kako si? I na samom kraju, fantastična Bojana. I sjajni takmičari, sjajni poligojni, sjajna emisija. Poligojni, da. I pošto ste sve to videli, idemo sada da pogledamo sve one takmičare koji su uspeli da iz druge etape pređu u treću. Srećno, momci, svaka čast. Bojan Jeftić, tako je, njegovo vreme je bilo 1 minut i 9 sekundi. Fenomenalno, čoveče. Hoćeš tako i ovu drugu? Pa daću sve od sebe, pa ćemo vidjeti. Jel ti Valjak predstavlja problem? Vidjet ćemo. 7:00 može da krene u akciju. Znači, I 7:00, to je u stvari obrnuto. Ajde, polako. Da li će te To, bravo. patike Ne, moći da mu pomognu da pređe preko lagano, teške prepreke bureta? Lagano, skoči na platformu. Skoči. Uuu! Bravo, evo. nije čudo, da vidimo da li je dobro procenio, ne. Boga mi paše na glavu. Boga mi Da, popu. nije bilo potrebe da ga Brazilac baca. Lagano je izvuku platformu. Odlično. Vrlo spreman, vrlo spremno deluje taj mladi junoša sa pravnog fakulteta. Profesori. Sad da vidimo. I da vidimo sada strategiju. Inače, njegovo omiljeno jelo. Fantastično ovde. Dobre, ajmo dalje. Bravo, stigu si do platforme. Ajmo sad da vidimo. I... Pančić je vrh. I tu je snegom. u vremenu 1:23. 1:23. Jajan si. Nađemo se na pola puta. Dođi. Bravo, čoveče, minut i 23 sekunde. Pa ti si ko munja. A šta ću, da je bilo malo bolje na kolicu, bilo bi bolje. Da, odličan si i spreman si za treću etapu. Uvijek. Bravo, vidimo se, svaka čast. Ćao. Miloše, ćao. Ćao, Jesi spreman? trudim se. Tvoje fantastično vreme u prvoj etapi. Da li obećavaš i ovde jedno takvo vreme? Trudit ću se da bude što bolje. Budući pravno. Tako je. Minut i 15 u prvoj etapi, pa hajde da vidimo kako će biti u drugoj etapi! I krenuo je Miloš Dečović. Oni, kao što vidiš, student prava, moram da kažem da su studenti prava u ovom šovu za sada vrlo dobri. Lagano, nemoj da padneš u vodu, izgubit ćeš još više. Ajde! Bravo! Sjajan Miloš! Kakav skok! Ovo je bilo Sad da vidimo. kao penal u 90. Lige šampiona. Morat će da padne poput vreće. Ide dobro. Čini se. Imaš još dosta vremena, ništa se ne brini. Ajmo sada pečurke Sada da vidimo. pečurke koje nemaju puno veze sa pravom. Bravo, nismo ovo baš dobro vidjeli, ali verovatno je dobro prešao. Da vidimo sada preko ovih domina. Domeni. Jao, kako je teško, liči mi na Bambija u crtanom filmu na ledu. Evo ga, može! Erupciju oduševljenja. Može! Loše! I evo ga, Alberto Tomba!
Bogdane, hajde da vidimo kako će biti ova druga, najteža do sada etapa. Hajde. Bojana, ti si sjajna! Upravo kreće. Ajmo sada. Sad mi, a? Ajmo, Bogdane. Od ovoga sve zavisi. Gledalci, ovo je raskrsnica. Liči mi na mene u 4 ujutru posle kafane. Pogledaj ovo! Dobar! Izgubio se, pa. Zaleti Ajmo sad, surno nas. Ajde! Daj Ulazi na Bože! crvenu zastavu. Ne. Ulazi na crvenu zastavu. Jao! Nije bilo dobro. Ajmo, Brazilac, nije bilo je, dobro. gore. Eliminiši ga. Nažalost, Ajde sada, ne budete ovo beshrabri! Bravo, dečko, bravo, sjajni mišići. Odlično. Odlična građa, Ide, vidimo. noge malo klizaju. Ali uspeva! I izlazi. Bravo! bravo. E sada, Nogama i rukama se uhvati. Ajmo sada. da vidimo. Bogdan je za sada Ajde! vrlo dobrom tehnikom. Bravo, idemo dalje. Neki druga trajektorija. Ide. Sjajan momak, ajmo, Bogdane. Bogdan u odličnom vremenu. E, da vidimo sada. Aj sad. Pa kako bude, Dobro se prizemljio. Ustaj, Bogdane, nema još mnogo vremena. Ajmo, Bogdane, skupi snagu, skupi hrabrost. Tako je, to je taj izraz pobednika. Izlazi. Ide! Pritisni taste! Sjajno! Sjajan si, Bogdane, sjajan si. Tačno 2 minuta. Nećemo da računamo ove 3 sekunde jer si se tu nešto ko ima neki scenski nastup. Pa malo. Neka si mu ga dao malo, neka si. Svaka ti čast. Baci. Neću, upravo si. Vidimo se u 3. etapi, treba će ti to. Mladen Josipović i on je prvu etapu prošao za 2 minuta i 15 sekundi. Razvali drugu etapu. Idemo. Ajde. Ima li publike kod nas tu? Ima, tu je. I nikad veselija. 3-4, pozdrav Pali. Sad. Baš da vidimo da li od toga zavisi kao što si prognozirao, majke ti. Da li će mu Siledžika pomoći da pređe bure? Desna noga znači radi radnju, a leva noga... Zabuckuje. Evo ti sad. A ne! A hladna voda, Mladene, majke mi hladna je. Au. Dobro je. Dobro, malo mi je delovao kao neki deda koji hvata sale da skoči, ali dobro. Vidi kako je precizan, Precizni mehaničar. Nije! Gotov si, Mladene! Ovo je otišla za malo, neviđeno. Zubato sunce sija. Malo još kad bi nogice, Tako je. Ona nije tela da sedne, ona je legla. Čekaj, gde si? Šta hoće ovaj čovjek? Zaglavio se. Šta hoće on sad doći? Inače, on je imao problem i kao malo dete se glavio više puta u liftu. I traumu je navukao, evo sad, dobro je, nekako je prevazišao taj bol. Bravo, dečko, bravo, Mladene, ajmo sada. Ima šanse, ozbiljne, Mladen. Kako tako, dobro. Ako iz prve... Vančić je vrh. Ako iz prve... Sad ima probleme, Molim vas, svi sa skijama levo, sa snowboardom desno. Dečko. Pa vidi. Prepade me čovječ. Valjkovi su te poremetili u prvoj etapi, a šta ovako misliš da bi te poremetilo u ovoj drugoj, težoj etapi? Možda ova prva prepreka. 3-4. Miloš Lišarin izgleda kao jedan od nas. Dakle, prosječan čovek koji hoda ulicom, stane, kupi kokice, kupi novine, pređe ulicu. Sjajna slika s tribina. Nastavi dalje. Koja je razlika između devojke iz sela i devojke iz grada? Da li znaš, Mariko? Ne znam, ko je? Devojka iz grada ima minđušu pupku, a devojka iz sela ima krpelja. Stvarno se da... Nepravda. A ona nije htjela. Pa, Može da pređe drugu etapu i čim je prešao bure, to je već 99% rešeno. Vidi kako ide Miloš Lišanin. Da li će nam svojom kilažom srušiti neku pečurku? Da će pečurka pokleknuti pod
naletom. Kako je ovo prešao brzo, Sjajni, potpuno vlada svojim telom. Vidimo sada šahmice domine. Ide, Dobro, sada Pančić je vrh. Da vidimo sad. Idemo, koncentracija. Može li, ima li snage? Da, borderu stari! Miloš više. Čoveče, minut, da se uhvatim za tebe, a može. Minut i 36 sekundi, bolje vreme u težoj etapi, Nisam se nadao. Nisi se nadao, ali si se spremio, to se onda vidi. Malo. Malo, a? Da. Dakle, bilo je treninga. A mi se vidimo sa ovim takmičarom u trećoj etapi. Da se sećate onog momka 3 u 1 Dosite Lukačića? Molim, Šta moliš? kako se zove? Dosite Lukačića, 3 u 1. Ajde, 3-4. Sad. Znači, možemo da kažemo da je ovaj dečko prvi put na poligonu u drugoj etapi. Što nije popravili ga igre. Ali on to može. On je jedini koji to može. To može se vidjeti. Mogo bi da je tu bio Ivan Goran Kovačić, mogo bi on. 6-5-1. Da li on to... On je tamo stignuo. A, ne, ide. Čudan ugao kamere. Ide koliko može, on ide koliko može. Možda vidiš. Dobar, malo je liznuo vodu, ali ide dalje. Čuti, dobro. Ništa, Brazil, ovde će da Ovde mora da se... popiće Brazilk, nema drugi. Promolio je glavu. Kao hrčak. Evo, ima kontrolu nad svojim tajmingom. Sjajan momak, ali dosta se umorio, vidjelo se na Da njegovom vidimo licu. koju će tehniku on izabrati. Ovo je tehnika... Majko Mila, zašto si me Aston Villa? Uplaš. Vidi bre, Eno si čovječe. Mila. Dobro, pazi šašenje, dobro je. Ajmo sad lagano. Da ćemo je opet. Dobar, rekao sam ti da je Luka mnogo bolji. Evo ga, popasno sam prevodi. To je sjajno. Mislim, sjajno je pao. Mel Gibson, imali Fenomenalno, čoveče, daj mi ruku, čoveče. Ček. Si zadovoljan? Da. Ko je bio bolji na kraju? Zajedno smo pobedili. A sada pogledajmo takmičare koji nisu imali sreću da prođu u treću etapu. Pogledajmo ih. Jesi dobro? Odlično. Prva etapa je bila dosta lakša od druge. Da li imaš neku taktiku i to je to za sada? Pa da sad nemam taktiku, ali daću sve od sebe. Nemaš, jel imaš neku poruku za drugu etapu? Nemam. Miloš studira višu poslovnu momak, a ima izuzetan posao na koji bi pozavideli mnogi. Ok, broj 689 kreće, otvara drugu etapu. On dakle u slobodno vreme Samo da vidimo ovo bure. Ne mogu da pričam dok ne vidim. bere cvekle. Au, Poštovani. mislim da mu je ovo... Mislim da je ovo... Ovo nije trebao da uradi. Aha. I sjajno! Evo ga, Pomerio malo je je uhvatio neku. Pomerio je 3 santi. 14 santimetara. Ne može. Neće moći. Ja mu predlažem da promeni stil, možda... Ali momku se sviđa da leži. Evo ga. 1.55. 56. Vreme, lagano ističe. Ajmo, momak, ajmo, Miloše, ajmo. Da li će ovo biti takmičar koji je najviše vremena proveo u vodi? On je u stvari vodozemac, ni ne znam. On je u stvari vodonik. Ajmo sad. Poljubi je. Ajmo sad, Astore moj. Ajde, poljubi je. Ne. Ne, na tu stranu. Neće da se smuva. 2, 2, 1, 0. 3 minute isteklo. To bi bilo to. Nisi hteo da odustaneš od ove taktike? Nisam. Ali nisi nikako mogu da pređem. Mnogo je naporno. Klizavo je. To je to. I Nikola Ćosić.
Nikola Ćosić nije... unuk od Dobrice. Nikola može da krene. Ajmo Nikola. Ali da vidimo da li će sve to nadoknaditi u drugoj etapi. Evo ga. Evo ga. U prvoj epizodi. Cirkus Korona je trenutno u Beogradu, tako da... Sjajna publika, sjajna atmosfera. Nikola, moram da napomenem, iz jednog stručnog ugla, ima idealna stopala za ovu disciplinu. Da, inače on u zadnjih 2-3 godine u slobodno vreme gazi grožđe u Vršcu. Šteta. Gazi kakva nervoza na samom startu. Ali pružimo mu još više ritma. Ajmo publika! Sjajni bubnjari, sjajno. Ja planiram da ih povedem kući, da izvole umesto alarma. I kao što sam rekao, čovjek u slobodno vreme gazi grožđe. U Vršcu je gazio ove godine i dobio je zlatan grozd. Kao najbolje stopalo. I grožđe kaže, baš da se ugazi. Problem je u njegovoj desnoj ruci. Ruku namešta kao da nije njegova. Pogledaj, desnu ruku, vrati pažnju desnu ruku. Kao da je parčen neke lutke. Ajmo sada, ajmo majstore, imaš još vremena. Dobro, sada ide. Tu si blizu si priliku. Odlično. Ajmo, može, ajmo sad! Tako je, bravo! Dragi gledalci, konačno imate priliku vidite nastavak etape. Daska za surf. Da vidimo da li dolazi od crvene zastavice. Došao je do crvene zastavice, može! Baci ga, prešao je crvenu zastavicu, mora, ajmo na kanap! Ništa, ideš uz kanap se penješ gore na platformu. Dakle, mora ova prva ivica ove daske biti u nivou gde je crvena zastavica. Tako je, ne sme da pređe crvenu zastavicu. Na ovoj prepreci su mnogi otpadali. Malo snaga, fali... Vreme... Nije život što i poljem preći. Da li je Nemanja uz ove reči ohrabrenja došao na start druge etape i da li je Bojana kraj njega? Nemanja, imao si dosta problema u prvoj etapi, koliko se sećam, 2 minuta i 38 sekundi. Hoće li biti bolje ovde? Pa vidjet ćemo. Sada ću od ovog bureta, svi tu budu dobro. Kako ti se ovako čini? Pa, ne znam dok ne probam. Ili imaš taktiku? Pa biću ću škršak stil, znači nogama neću obuhvatati. Bro, super, odlično. Dobro. Vremen, Klasičan danski linijel. 3, 4. I nekako ga iznenadio ovaj start. Inače, Nemanja pored norveškog... Nemanja, ne. Ime je i prezime je Bigfoot. Veliko stopalo je i njemu lečilo stopalo. I pogledajte te zareze na njegovim petama. Ajmo sad. Svaki zarez na njegovim petama označava koliko padeža ima u norveškom jeziku. Kakav pad. Na ovakvom padu... Lagano, polako, bez žurbe. Na ovakvom ide padu, to tako. pa ovoliko nisu padali ni najgori studenti. Poslužio se Kako mu je malo falilo. Jednom starijom tehnikom da jednom nogom samo napreduje, na drugu da se oslanja, no međutim, ništa momčino. A bubnjari neumoljivo mu pružaju podršku, međutim Nemanja izgleda kao da se oglušio na ovih 10-ak bubnjeva koji ga prate i labutova pesma. Sitno vreme, nemoj Nemanja. Iako imao muki u prvoj etapi, to govori da nije mogao do druge etape. Kud Nemanja? Isteklo vreme, Nemanja. Stani. Marko, imao si fantastično vreme u prvoj etapi, jesi spreman za drugu etapu? Jesam. I jesi i nisi? Pa jesam, može se reći. Jel ima treme? Ne. A taktike? Ne. To što si student DIF-a, da li ćeš primeniti ovde, upravo na ovoj etapi? Kako ne? Polećemo! Da vidimo sada. Ukoliko budemo sreće na buretu, znači da može do kraja druge etape. Ajde vidimo. Evo vidite. Mekano gazi, vodi računa. Ajmo sad. Možeš da izađeš sad. Skoči sad. Još malo. Ajmo sad skok. Tako je. Ajmo dalje. To, Marko! Evo sad. Daska za surf. Bitno je da dođe do crvene zastavice. Ne. Da vidimo da li je stigao. Nije stigao. Brazilac će to da poput kese za đubre baci.
nema sentimenta, ovaj surovi profesionalac. I Prvo su se uspeva. pojavile noge. Kao kod novorođene bebe, koja se rađa Vidimo unatrag. sada. Jo, morat će ponovo! Mora da se Mora vrati ponovo! na uže, Na kanap, na kanap! na uže. Na uže! Puskana. I da li će proći? Koliko je napeto ovde u studiju? Ovo je sjajno. Minut 33, ima još vremena, samo lagano! I noge i ruke, I da vidimo sada. trbušni mišići i sve radi. Sve radi sada ovde, da vidimo. Sada da vidimo. Minska polja zvana Pečurke. Lagano to prelazi, rutinski. Bravo Mare, ajmo sada. Dobar je Marko. Popni se na strunjaču i uhvati zalet. Tako je, bravo dečko, ajmo sada. Ajmo, ajde, vuci. Grabi. Nokti. Ajde, može. Jao. Jao, Sudija jao. faul bre svira, jao. Klizala. Idi. Mislimo Jao, na lepše pade, dane. Pade Marko. I da li je isteklo vreme? Marko, ubi nas ovaj tobogan. Vejavica s Pančićevog vrha. Čoveče, dođi. Žarko, ćemo u drugoj etapu. Ja, ajmo. Darijan može da K R E N E. Jel tako? Krenuo je Darijan. Da li bi u ovom prilikom bele čarape pomogle? Lagano, ne. Kako mu je peta. Peta je sada skliznula. Au. Vrlo deluje smireno. Znači, bit će. Ali mora da koristi to vreme kada padne s bureta da nešto brzo, nauči, da da brzo pročita. pretrči, da ponovo se namesti na poziciju. Polako, ne. Vidiš, on sad treba brže da izađe iz bazena. Ajmo brže, momak! Ajmo, Darijane, brate rođeni. Tvoje ime nema apsolutno nikakve veze sa mojim, ali iz nekog nepoznatog razloga vrlo si mi simpatičan. Hajde, Darijane. Sad. Neće. Što je nezgodno kad ubrza bure tu, izgube koncentraciju. Dva minut, ima još vremena! Odlično. Bravo, dečko, možeš dalje, ajde, imaš vremena! Ajmo, klizaj sad, Juri! Fantastična borba! Uspeo je. Ajmo dalje, ajmo, guraj! Ali. Bravo. A taman izabrao ovaj lakši put. Čoveče. Nema, Ali ti si prvi valjda. uspeo da dođeš do zastavice sa surf daskom. I Pa po to... i ništa, nek ti to bude utešna nagrada. Da, baš ta. Vidimo se, izvini, ćao, prijetno. Vidi vreme, 2.43 je imao u prvoj etapi. Pa dobro, ako je sudeći po ovim takmičarima pre njega, sigurno prolazi. 3-4 pozdrav Pali, Stefane, srećno. Žarko, zar ne misliš da je merodavna, sjajna reč? Merodavna. Kao neredom. Ovde, ovo je, dragi gledalci, ovo je jedna stara Pogledaj, tehnika. Stara tehnika, negde iz okoline Zaječara, čini mi se. Neće moći. Greše takmičari što gube vreme na ovom izlasku i obilaženju oko bazena. Mora požure malo. A kako da požurim? Šta bi ti savjetio? Poput brzog Gonzalesa. A što da im kažem? Šta da im kažeš, pobedi vodu? Ja. Inače, ovo su one patike koje mogu u vodu. I one čuvaju nogu od ježeva. One čuvaju vodu od oštrog suvoći, kamenja, od oštrog suvoći kamenja, čuvaju. da. I neguju pet. Ne možeš ono da budeš. Nema ono tvrdo na tebi. Ja mislim da te patike moraju vodu. Inače same se samo unište. Ne, one se skupe, one su stvari male, one mogu, evo vidiš, to je devojka iz grada. I Brazilac potpuno srećan i radost. Pogledaj kako je skupova. Suvereno vlada u ovoj svojoj maloj kraljevini surfa. Uprkos tome što cheerleadersice bodre koliko... Ajmo Stefane, imaš... I kao da kaže... Imaš šanse za još jednu probu, ajmo majstore. I kao da kaže...
bolje je 100 dana ležati nego jedan dan prelaziti. Vreme isteklo. Jaj, majko rođena. Izvinite. Ništa, vidimo se. Važi. Ćao, šta ti radi? Ne razumeš ti to, sine, ti si mlad, dosta mlad. Ja sam 20 godina, sine, u ovom poslu. Ja sam nekad bio kao ti. Ja sam mislio da niko ne može ništa da mi kaže, ali sine, shvatit ćeš. Popom ima pop. Tako dalje. Nebitno. Nemoj se ljudi. Nemoj se ljudi. Ali glupo je se ljudi. Otišao je veliki štrum. Evo ih, najsmešnije situacije. Cvekla se ne da I ajmo sada. a on mora da je vadi. Boga mi, na dobrom je putu da nikada ne pređe ovu etapu. On sjajno. Podsjeća me na Dan Mrmota. Dragi gledalci, sada imate jedinstvenu priliku, vidite ceo poligon, zato gledajte. Gledajte, ako niste tu, zovite da... Kakav pad, takozvani Nojev pad. I na samom kraju, dragi gledalci, želim da se zahvalim što ostajete do jutarnjih časova i pratite Vitezove iz Blata u 5 ujutru. Tako da, ako budete tu i sutradan, to jest u ponedeljak, dobit ćete sjajnu nagradu. A nagrada je bensedin za spavanje. Jer to je znak da ne možete da spavate ako gledate ovu emisiju. U ponedeljak kreće rešenje situacije druge etape. Pozdrav! Generalni sponzor emisije Nodol.